Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. 8 časova, dragi slušalci, i 22 minuta. Ja vam želim dobro jutro. Ovo će bukvalno biti i razgovor uz kafu. Samo mene malo mučave slušalice. Nadam se da će biti sve u redu. Dakle, emisija Pressing, naš serijal, juče je naš gost bio Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Priču nastavljamo o uspešnim pirotskim javnim preduzećima, što mi s ponosom govorimo. Naš gost je gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije. Gospodin Nikolić, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste poranili. Juri vas posao, da tako kažem, imate u 10 sednicu opštinskog veća. Pored ostalih, i vaše javno preduzeće će danas se predstaviti većnicima, a već sutra na sednici Skupštine opštine pokazati rezultate i najaviti program za narednu godinu. Mi smo juče ovde sa Bobanom Tolićem otvorili jednu temu na samom početku koju treba čuti iz vašeg ugla. Na jednoj strani, u ovom vremenu sada vlada Srbije, da tako kažem, pritiska i narod to shvata, javna preduzeća. I kada običan slušalac čuje priču o javnim preduzećima, o tome da duguju, o tome da se uzimaju krediti, o tome da se pokrivaju njihove loše poslovanje i tako dalje, pretpostavljam da im je neka asocijacija, aha, i mi imamo javna preduzeća. Međutim, za razliku od tih javnih preduzeća i za razliku od javnih preduzeća, kako ste vi po Srbiji, mi, Piroćanci, s ponosom možemo kažemo da naša javna preduzeća rade dobro, da posluju dobro, da se ponašaju domaćinski, da investiraju i da smo među retkim gradovima koji mogu da se pokažu i predstave po tim rezultatima. U kojoj meri vam ta hipoteka tih republičkih javnih preduzeća koje su u lošim smeta u odnosu na to da ste vi domaćinski poslovali, da ste štedili, da ste napravili dobre rezultate, a da to na neki način sveukupno ostavlja generalni utisak tamo negde gore drugačije. Jel osjećate vi to? Pa naravno. Naravno da smeta jedna generalizacija kada su javna preduzeća u pitanju i čini mi se da se stvara jedna atmosfera koja je poprilično negativna prema javnim preduzećima. Činjenica je da za državu Srbiju jesu veliki problem republička javna preduzeća. Ne lokalna, nego republička javna preduzeća, jer iz budžeta se odvaja ogromna suma novca da bi ta preduzeća funkcionisala. Odvajaju se ogromne garancije kada ona uzimaju kredite. Znači, bukvalno, ta javna preduzeća ne mogu da funkcionišu bez državnih jasli. I to je veliko opterećenje za budžet i to svakako mora da se rešava brzo, makoliko to bilo bolno. Smeta što niko nije napravio neku ozbiljnu analizu i postavio kriterijume za uspešnost javnih preduzeća. Generalizacija da su svi loši nije dobra, znači ima dobrih javnih preduzeća, doduše iskreno rečeno ne previše. Ja govorim pre svega za grupaciju Vodovoda. Jesam u upravnom odboru Udruženja vodovoda Srbije, pa imam precizne podatke ko šta radi, ima 151 vodovod u Srbiji. Od toga možda svega 10 nisu na budžetu svojih lokalnih samouprava. Među njima je svakako i Pirot. Kako može vodovod Pirot da šteti budžetu ako ne dobija ni dinar iz Republike ili ako ne dobija novac iz lokalne samouprave? Pa svakako to ne stoji. A sa druge strane, kad poslujete dobro, onda traže od vas? Naravno. Mi imamo obavezu da 50% dobiti uplaćujemo i to radimo u ovoj lokalnoj samoupravi. Mislim da je to u redu i da je sasvim normalno. To je ono što u stvari Republika te hoće da napravi od republičkih javnih preduzeća. To je ono što mi već radimo. Znači, i prošle godine i prethodnih godina i evo u našem godišnjem planu za 2015. godinu stoji da ćemo 50% ostvarene dobiti, a bit će sigurno uplatiti lokalnoj samoupravi. Znači, želja republičkih vlasti da od javnih preduzeća ima korist i da novac dolazi, a ne da odlazi, je potpuno razumljiva. Ali kažem, niko nije ušao u neku ozbiljnu analizu da postavi neke kriterijume i da na kraju krajeva ne moraju da važe sva ta ista pravila, isti zakoni za one koji su dobri i koji imaju dobit i za one koji su gubitaši. To deluje destimulirajuće potpuno na one ljude i na one firme koje jesu dobre i koje posluju pozitivno. Vi ste privrednik, to je uspešan privrednik za koga su dobri rezultati. I ja ću malo da izađem iz ovih okvira, odnosno još malo da budemo gore, da tako kažem. Različite su ocene o vladi Srbije, različitih ocena ima i o premijeru.
Međutim, ono što običan svet, ono što i vi pretpostavljam prihvatate, a to je da mora da dođe konačno kraj raskolašnom ponašanju, bezrazložnom trošenju, prevelikom zapošljavanju, mora se stegne kaiš. Sad ima tu i neki popularnih i nepopularnih mera, ali dosta toga što je preduzeto na neki način je dobro da Srbija ozdravi konačno. Ono što je stiglo do lokala, a što je vama problem, to je ta zabrana zapošljavanja. To je u zdravstvu, ljudi se žale, dolaze ovde, to je u sudstvu, juče su bili ovde sudije, ne mogu zaposle, malo ih ima, to je i kod vas, juče se Boban Tolić žalio da po sistematizaciji ima 20 ljudi manje, a ne može da zaposli. Nedavno smo vi malo pričali o tome i vi ste rekli da je slična situacija i kod vas. Dakle, jeste, treba štediti, a nemojmo na supstanci, na onome što je suština. Tu se potpuno slažemo. Znači, ja bih se vratio najpre na neke mere vlade koje, znači, ne vodimo neku krupnu politiku ili uopšte ne vodimo politiku, ali svi mi živimo u Srbiji i sve nas mere vlade pogađaju. Određene mere koje su donete i koje su krajnje nepopularne u smislu smanjenja plata u javnim preduzećima, smanjenje penzija, izgleda da su bile iznuđene i to je moralo se desiti, jednostavno nema para u budžetu. Ono što čini mi se mene kao običnog građanina u Srbiji, a i mnoge druge pogađa, čini mi se što možda nisu bili oštri prema tajkunima. Znači, ne sjećam se da je neko dobio dodatni porez da plati na ogromnu imovinu koju imaju. Čak su i povukli, jedno vreme bilo ono naplata ona, pa sad su je da, povukli. Bilo je neko progresivno oporezivanje, pa onda ispalo da je bolje da imaš veliku platu, platit ćeš manji porez i svodi se na kraju krajeva da sirotinja sve mora da plati, odnosno penzioneri i oni koji možda najmanje primaju. To, taj deo svakako ne mogu da odobrim i ne mogu da podržim. Sve ove ostale mere su izgleda iznuđene, jednostavno to mora da bude tako i ako to bude uročeno na godinu, dve, pa će nam posle biti dobro, to je onda u redu. Daj Bože, noćas kasno je usvojen budžet, usvojen, ljudi nisu spavali, poslanici, izgleda je to bilo na neki način i njihova obaveza da završe. Dakle, Srbija dobija budžet, ima i taj rebalans. Ja ću se zadržati još malo na ome. Kako situacija kod vas kada je u pitanju zabrana zapošljavanja? To je jedno, i drugo, na koji način su primenjujete ove zahtjeve da se smanjuju zarade? Što se tiče zahtjeva za smanjenje zarade, odnosno to je jednostavno zakon, odluka i tu nema mnogo diskusije. Znači, 10% svima manje plate i svi radnici koji imaju ili nemaju potpuni radni staž u vodovodu, odnosno taj minuli rad se odbija, znači negde 30 radnika će biti pogođeni po tom drugom osnovu. Ja. To je sve veliki udar na standard i zapošljenih i naših građana i penzionera i već sam rekao, ne mogu da podržim nešto gde nije potpuno pravedno, odnosno bogati moraju da plate najveći ceh tih reformi ili stabilizacije. Ali to je već politika vlade, nadam se da će se neko setiti da ispravi greške koje se možda naprave. Pitali ste me kako nas pogađa zabrana zapošljavanja. Tako je. Zapošljavanje postoji pre svega opet u tim velikim republičkim javnim preduzećima. Železnica, EPS, koliko ih samo ima tamo? Možemo da brojimo, ne znam koliko agencija. Svako ministarstvo. Šta je na kraju donela odluku vlada Srbije? Da ministarstva i raznorazne agencije budu izuzete od zabrane zapošljavanja. Tamo gde je najveći problem, oni će gledati dalje moći da zapošljavaju, a ovo se odnosi na provinciju i na neka lokalna samouprava i lokalna javna preduzeća. Problem je osnovni, znači verovatno ima problema i u lokalnim sredinama, problem je što niko nije doneo kriterijume za zapošljavanje. Ja sam jednostavno hteo da vidim kako to rade neki koji su uspešniji od nas, Austrijanci, Nemci. Kako rade? Znači, oni jednostavno postave kriterijum. Ako imate 16.000 priključaka, postoji standard koliko treba da ima zaposlenih. Za srednje razvijene zemlje to se kreće između 7 i 9 radnika. Pomnožite 16.500 priključaka koliko ima vodovod sa najmanje 7 i dobit ćete koliko treba da ima radnika vodovoda. E sad ovako, po sistematizaciji vi ih imate koliko, a koliko imate aktivnih radnika, odnosno radnika koji rade? Po sistematizaciji 103 radnika vodovod treba da ima i to govorim po sistematizaciji koja je ispravljena, znači mi smo negde 10 radnih mesta u sistematizaciji izbrisali. Znači, mi smo već napravili jednu reformu unutar firme, reorganizaciju. U mnogim stvarima ste bili pretočni. Upravo tako, bilo je 113 nekih radnih mesta, 10 radnih mesta smo izbrisali sistematizacije. Kad?
Pa pre godinu i po dana otprilike, znači pre nego... Sad ih imate 103. Sad imamo 103 sistematizovana mesta, a imamo 102 radnika. Dobro. Znači, po bilo kom kriterijumu, 103 radnika ili 113 radnika je bilo u vodovodu pre 10 godina, sada, posle preuzimanja, 17 sela su u našem nekom sistemu, obim posle je mnogo veći, investicije ima mnogo, mi imamo manje radnika nego što smo imali pre 10 godina. E, to je moje sad sledeće pitanje. Vi ne dobijate sredstva iz budžeta, vi sami ostvarujete, radite projekte. Kako realizovati sve te programe ako nemate dovoljan broj ljudi? Na jednoj strani se traži da poslujete pozitivno, na jednoj strani se traži da realizujete sve programe, a na drugoj strani kad se osvrnete vi onda kažete, au, nedostaje mi dva ova majstora, nedostaje mi ovo, nedostaje mi ovo, i kad tražite to oni kažu, ne, zabrana zapošljavanja. Ono što... Taj raskorak je dosta komplikovan. Da, ono što najviše boli, to je totalno birokratski pogled kada je u pitanju zapošljavanja. Šta je radio vodovod minulih godina? Svake godine smo konkurisali kod nacionalne službe i dobijali 10 radnika, govorim pre svega o fizičkim radnicima. Opština je opet raspisivala konkurse za javne radove, dobijali smo nekada 2, 3, 5 radnika. Snađite se nekako. Znači, bili smo fleksibilna firma koja je tokom građevinske sezone, od proleća do jeseni, mogla da ima 15 radnika više. Kada prođe građevinska sezona i kada nemate potrebe za njima, oni više ne budu i ne opterećuju ni vodovod, niti bilo kakav budžet. I to je nešto što se zove fleksibilnost. Kada ima posla, upošlite ljude, kad nema posla, nisu tu. Sada više to ne može, mi moramo bukvalno godinu dana ili dve godine unapred da napišemo koliko ćemo imati radnika, bez obzira koliko će biti posle i da li će ga biti. Da. 320421 i 320422 su naše telefone na koje nam se naši slušalci mogu javiti i postaviti pitanje gospodinu Zoranu Nikoliću, direktoru javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Hajmo sad malo na cifre. Završava se ova sezona. Kako je ostvarenje, kako je dobit, kako komentarišete ovu poslovnu godinu? Poslovna godina, znači, ostalo još nekoliko dana, zakonodavac je ostavio 2 meseca da se svode ti računi, pa negde u februaru se pravi izvještaj koji mora da se dostavi svim institucijama za koje su zainteresovane za to, ali naravno već sada možemo da znamo, pošto postoje malo savremenije ove tehnika, računari, pa možemo brzo da znamo malten u svakom trenutku gde smo. Znači, ono što je evidentno, u 2014. godini javno preduzeće vodovod i kanalizacija poslovalo pozitivno. Po onome, ja sada govorim o ciframa koje će možda biti malo različite za veoma malo, ali 204 miliona će biti prihod, 201 milion i 900 hiljade rashod, znači nekde oko 2 miliona i 100 hiljade se očekuje dobit. Kao što sam već rekao, dužni smo i da napišemo u svakom planu za sledeću godinu šta će biti i kako će se deliti ta dobit, 50% ide u osnivaču, 50% ide u investiciju. E, to je dobro, neću da upoređujem neka ranija vremena, ali jedno vreme se pričalo kako vodovod ima velike plate, a nema investicije i tako dalje. Sad moram i to da kažem, dosta toga se promenilo s obzirom na vaš način razmišljanja i sada je vodovod javno preduzeće koje investira. Pa promenilo se jedno i drugo. Vodovod više nema velike plate, znači zadnjih 4 ili 5 godina vlada je određivala koliko će to biti, 1,5-2% godišnje povećanje, sada imamo smanjenje, znači realno gledano desio se i pad plata i pad standarda, na kraju krajeva i mi živimo u Srbiji pa delimo sudbinu svih onih koji su tu. Ono što je velika promena, čini mi se, to su investicije. Znači od nekih minimalnih, od par miliona investicija, mi smo došli u jednom trenutku do 40-50 miliona, o tome ćemo vratno još pričati o investicijama. Znači to je ne 10 nego i više puta povećanje obima tih investicija. Jednostavno, moj stav je, bar dok ja budem u vodovodu, da mora svake godine da se znatna sredstva izdvoje, da se ulaže stalno. Bez ulaganja doživjeli bi kolaps kao što to doživljavaju mnogi gradovi u Srbiji tokom leta. Znači, to smo svedoci da pola Srbije tada nema vode. Nije slučajno što u Pirotu je ima, nije to samo posledica da mi imamo neke prirodne resurse. Jeste donekle, ali ako ta voda odlazi, ako imate ogromne gubitke, ona neće doći do potrošača. Znači, neophodno je stalna rekonstrukcija, stalno ulaganje kako bi dočekali spremno i neke klimatske promene koje se najavljuju. 204 miliona. Ajmo samo da razdvojimo koliko je otešlo na investicije. Kad kažem investicije, mislim na ovo što radite, to tome ćemo posebno, ali na investicije kada je u pitanju tehnička opremljenost.
204 miliona je prihod, rekli smo 201.900 rashod. Da. Dobit u okviru toga, naravno, uvek je najzanimljivija ona tabela investicije. Tako je. Evidentno je, znači, u našem planu za 2014. godinu planirali smo 38 miliona investicija, imat ćemo ih na kraju godine 58. To je znatno iznad onoga što je planirano. Dobar deo toga se odnosi na program KFE-a, jer je urađeno i više nego što smo očekivali. Ali kako god, imat ćemo na kraju godine, odnosno 31. 58 miliona dinara investicije, to je jedna od jačih godina što se tiče investiranja. Prethodne godine su se kretali otprilike na nivou negde između 40 i 45 miliona, znači svake godine vodovod prevashodno sopstvena sredstva odvajao i ulagao u mrežu, u sela, u sve ono što čini vodosnabdevanje i odvođenje otpadnih voda. Da razdvojimo, evo ovde će biti KFE, to ćemo posebno, a ovde je ostatak, vi imate mašinski park, imate dosta toga. Kako je tu situacija, jeste tu nešto investirali? U 2014. ne nešto bitnije, smo prethodnih godina kupili kamione, kupili rovokopač, ICB. Jeste zadovoljni tom opremljenošću? Da, da, mislim da shodno veličini firme da otprilike imamo neki optimalni nivo mehanizacije. Znači, kupili smo nove automobile Dacia Caravan za sve naše majstore i za jedinice naše i za vodoinstalatere koji su na terenu i na neki način vozni park obnovili. Znači, ne neko luksuziranje ili nešto posebno što nam ne treba, nego samo ono što je neophodno i što je krajnje racionalno. Tako da u ovom trenutku mislim da smo s te tehničke strane... Teške mašine koje su vam potrebne za rad? Da, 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 sve to imamo. Ne samo teške, nego čak i one najlakše koje su nekad veoma važne, od sekačice asfalta, od mašine za sabijanje šljunka i peska. Znači, mnogo toga što olakšava ili ubrzava posao našim majstorima je kupljeno, pa čak i agregat za struju, znači ne čeka se jutro da bi se otklonio kvar, radi se i noću, znači naše ekipe danonoćno dežuraju, tako da što se tiče tehničke opremljenosti, mislim da je ona na jednom sasvim zadovoljavajućem nivou. Samo mala digresija, mada nije, vi se spremni da radite, kako se to kaže, za treća lica, tako da dosta od tog, od te mašinerije koje imate, možete koristiti u nekoj drugoj prilici, je li tako? Što se tiče tehničke opremljenosti, spremni smo da radimo i veće investicije i da radimo za treća lica. Ali to smo bili spremni da radimo sve dok nije donet zakon o zabrani zapošljavanja. Znači, kao što sam rekao, nama nedostaju pre svega fizički radnici kada ima posla. Svake godine smo imali 10 do 15 radnika tokom letnje sezone više. Ukoliko nam se to dozvolilo, mi bi opet bili spremni za tako nešto. U ovom trenutku, sa ovim brojem radnika, vodovod može samo da održava mrežu, pa čak i to ponekad bude problem, jer na kraju krajeva svako ima pravo na godišnji odmor, nekome se desi neko bolovanje, a onda već imamo problema. Upravo zato smo možda i ovu temu oko zapošljavanja započeli. Tako je. Znači, slepo i birokratsko gledanje na stvari ne vodi ničemu. Treba da se dozvoli određena fleksibilnost direktorima javnih preduzeća, a oni moraju da budu odgovorni na kraju krajeva za poslovanje te firme. A kriterijumi se znaju. Evo, vi ste pitali da li imate dobit ili imate gubitak. To je prvi kriterijum. Ako to niste ispunili, ne znam šta da li ima da se priča. Tako je. Recite mi za narednu godinu, šta vam nedostaje što bi možda eventualno od ove tehnike, imali nešto što bi možda mogli investirati da imate i to? Odnosno, ovo je već staro, trebalo bi u tom smislu. Pa većina stvari su kupljene u zadnjih nekoliko godina, znači, tako da su to relativno nove stvari. A nešto što bi vi želeli da imate u vašem voznom parku, u vašim hangarima tamo? Nama eventualno nedostaje jedan manji kamion za prevoz klora. To je jedino što racionalno treba. Sve ostalo što imamo, računamo da će u narednih 5 ili 10 godina funkcionisati, znači već smo kupili. Da je nešto što je neophodno vodovodu, svakako da bi bilo ovde. Ono o čemu, kada je mehanizacija i tehnika u pitanju, što treba razmišljati, što bi želeo da imam, a što u ovom trenutku nemamo, a pokušat ćemo da rešimo po mogućstvu iz nekih donacija, a to je još jedna cisterna za vodu, koja možda neće nikad biti upotrebljena, ali kao što smo videli kada je u pitanju selo Ponor, koristili smo je svakodnevno. Znači, imamo jednu cisternu koju smo dobili kao donaciju od Beogradskog vodovoda. Bilo bi dobro da grad, odnosno vodovod, ima još jednu. I razmišljamo o nabavci još jedne slivničarke, odnosno cisterne koja će služiti za čišćenje kanalizacije. Verovatno ćemo konkurisati u nekoj prekograničnoj saradnji za sredstva za ove namene. Znači, evo, to su dve stvari koje dosta koštaju, ali ćemo pokušati da na neki drugi način rešimo
taj problem. 102 radnika. Samo da kažemo ljudima, vi imate, ja vam ne dozvoljavam da popijete kafu, vi imate dva dela, u stvari treći je operativa. Imate vodovod, imate kanalizaciju i imate stručne službe i tim gore kod vas. Koliko radnika na koje delove ide? Ili imate negde gde recimo ovi koji su radno jedinici kanalizacije mogu da obslužuju i ovde, ali čisto da ih fizički podelimo? Pa možemo uslovno da ih podelimo, uslovno, odnosno po ugovorima o radu, znači vodovod ima 46 radnika, kanalizacija ima 16, sve ostalo su neke zajedničke službe, znači merno-naplatna služba, čitači vodomera, mehaničari, sve je to zajedničko. U jednoj maloj firmi kao što je vodovod, ne postoji ta striktna granica i podela, ovo je vodovod, ovo je kanalizacija. Znači prema potrebi radnici iz jednog sektora prelaze u drugi i pomažu tamo gde ima posla. Minuli godina bilo je dosta posla na kanalizaciji, 25 km kanalizacije urađeno i bilo je neminovno da ponekad i ljudi sa vodovoda priskoče u pomoć. Kao što ćemo sad u nekom narednom periodu imati više posla na vodovodu, pa će svi oni koji budu slobodni na kanalizaciji ili nemaju dovoljno posla preći da rade. Tako da zato kažem, ovo govorimo ovako uslovno, prema ugovorima o radu to jeste nekakva takva podela. Razumljivo je, jer vodovod održava pored grada i 17 sela, na kanalizaciji je nešto manje posla i manje problema. Znači, na svu sreću, naš kanalizacioni sistem je takav da uglavnom sve ide gravitacijom, nema pumpanja i prepumpavanja, nema pritiska, pa nema naravno neki posebni kvarova osim redovnog održavanja. Razmišljam kako ja podelim, da li na kanalizaciju i vodo što se tiče investicija ili da idemo generalno na KFE, pa ćete vi onda. Ajmo kanalizacija, kako je situacija? Pirot ima široku mrežu. Vi ćete sigurno fascinirati ljude kad kažete koliko je dužina kilometara kanalizacijona mreža. Kanalizacija u gradu dužina je negde oko 105 km. Imamo ono što drugi nemaju, znači u većine gradova nema ni gradovi rešeni što se tiče kanalizacije, pa čak ni naš glavni grad Beograd. Imamo sela poput Gnjilana, Poškaržane, Krupca, Bare Čiflika, znači ta veća sela imaju kanalizaciju i to je prava retkost za sada bar u... To je standard. To je već neki standard koji biva blizu nečega što imaju i te neke zapadne razvijene zemlje. Znači, to je, čini mi se, dosta veliki uspeh i ja sam već rekao, mi smo samo u zadnjih nekoliko godina napravili 25 km kanalizacije, znači Gradašnica, Krupac i Poljska Ržana, obuhvatili sva ta velika sela ili naselja, uradili projektnu dokumentaciju za sela Berilovac i Izvor. Tokom ove godine, znači na neki način za Temsko je već pokrenut postupak izrade projektne dokumentacije, hoćemo da to završimo i za sva sela na kružnom putu. Neki dugoročni plan je da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Naravno, videli smo da sve to mnogo košta, da treba mnogo para, vidjet ćemo kako će to ići, ali za početak hoćemo makar da stvorimo preduslove, a to je kompletna projektna dokumentacija, a onda ćemo s lokalnom samoupravom da se dogovaramo kako ćemo finansirati sve to. A sad, kad je pitanje kanalizacije u gradu, vi ste dosta toga radili, pokušavate. Kanalizacija u gradu... Kako ste zadovoljni i šta dalje i koliko tu od KFE-a može da se izvuče? Kanalizacija u gradu jeste bila u nekom drugom planu svih ovih godina. Ulagali smo pre svega u vodovodni sistem, znači što se tiče kanalizacije tu je bilo pre svega to redovno održavanje i čišćenje slivnika. Sa nekim prošlogodišnjim i ovogodišnjim vremenskim prilikama videli smo da u određenim delovima grada ima probleme. Pre svega Bari i Kozaračka ulica, možda još na par mjesta u gradu. I ono što smo uradili, angažovali smo građanski fakultet da uradi snimak kompletne kanalizacije u gradu. To se radi već godinu dana, cele 2014. godine. Na nekih 16 mjesta u gradu se vrše merenja i mora to merenje da bude u svakom godišnjem dobu. Očekujemo konačnu analizu i elaborat o stanju kanalizacije u gradu negde do proleća 2015. godine. Tada ćemo znati koje sve investicije moramo da preduzmemo da bi i stanje kanalizacije bilo dobro. Imate negde, izvinite, imate negde naslađene stvari. Imate negde gde je nivo kanalizacijne mreže u odnosu na... Imate u centru grada, imate Kozaračku gde su uske cevi i tako dalje. Pokret Dveri vas je prozvao u onom smislu da pokušate lokalnu samoupravu da rešavate Kozaračku ulicu kada su velike vode u pitanju. Pa evo da o tome kažemo, jer ste vi dosta toga nasledili što treba uraditi drugačije. Naravno, nasleđeno kroz vreme, sad upravo ne znam kod... tako.
ali pazite, negde je vodovod osnovan 61. godine, znači mnoge generacije su utkale svoj neki rad, radile prema nekom svom znanju, prema materijalima i koji su imali. I to treba poštovati. I to treba poštovati. Mi lako je sada da kažemo, pa šta su oni to radili, zašto su stavili te cevi 61. godine? Od pa, mene počinje vodovod. Da, upravo tako. To je bilo aktualno u tom trenutku, ljudi su radili najbolje što su mogli i uradili za ovaj grad mnogo toga. I mi sada pokušavamo naravno da ono što je najsavremenije, ono što radi Zapad, radimo i mi, upotrebljavamo iste materijale. Znači, kada govorimo o problemima, evo već sam rekao, građevinski fakultet je angažovan da bi uočili sve probleme koje imamo, a ne samo da bi ih uočili, nego da bi ih rešili. Nije nam potreban fakultet da bi svi mi videli da na Barju ima velike probleme. Ima pre svega zato što je teren takav da ima mnogo podzemnih voda. Niko nije se setio možda nekada pre 20, 30, 50 godina najpre ispita teren pa da dozvoli gradnju. A i uske cevi? Je li tako? Pa u tom trenutku kada se radila kanalizacija, te cevi su bile adekvane. Naravno, širilo se naselje, nije se gradilo napred, znači postoji kod projektanata neko pravilo da to mora da bude projektovano za narednih 10, 15 ili 20 godina, a ne za taj trenutak kada se to radi. E, zato kažemo li sad, ajde da kritikujemo neko ko je bio pre 30, 40 godina u vodi. Tako, gotovo. Pokušat ćemo da ispravimo sve ovo, znači, kao što znate, preko ovog programa KFE-a raspisan je tender, izabran izvođač radova, to je Jedinstvo i Sevojna, vrednost radova je 60.000 evra, kažem, radova i opreme, i mi očekujemo negdje u januaru mjesecu da dođu dve nove pumpe. Mislim da se tamo već odvijaju određeni radovi oko postavljanja tabli, elektronike i kompletne automatike. Vodovod će sa svoje strane još 2 miliona dodati da bi stavio nove cevi i odveo svu tu vodu prema kanalu. I ja se nadam da ovo znatno ublaži ili potpuno reši problem. Da će rešiti Kozaračku. Da, upravo, znači sa odvođenjem ovih voda. To je ulaganje od nekih 9 miliona i 200 hiljade dinara. Znači, nije prazna priča, sve ono što radimo projekte, što radimo labrate, cilj je da na kraju krajeva i rešimo problem koji imamo i evidentno ćemo ga rešiti početkom 2015. godine. Dobro, tu smo malo pogledali 2015. ali ću vas kada je u pitanju KFE vratiti samo na 2014. Naši slušalci koji prati jutarnji program, mislim da znaju na pamet šta ste do sada sve uradili, s obzirom da se čujemo skoro svake nedelje, ali ipak da podvučemo crtu šta je od KFE urađeno u 2014. godini. U 2014. godini, posle zakašnjenja od godinu dana, moram da kažem, ne našom krivicom, znači, da podsjetimo sve vaše, naše slušalce, u ovom programu se nalazi i Vranje, Trstenik, Jagodina, Leskovac, znači nismo sami i kada se raspisuje tender ili kada se bilo što radi, oni obuhvataju sve ove gradove. Dovoljno je da samo jedna od ovih općina ili grada ne uradi posao kako treba, onda svi čekamo. I izgubili smo najmanje godinu dana toliko kasni projekat. Na svu sreću, započelo se sa rekonstrukcijom vodovodne mreže u 2014. godini. 3.500 metara glavne vodovodne cevi je urađeno. Krenuli smo od ulice Rogoz, 37. divizija, Majora Tepića, ulica Pobede, Čikajove Zmaja, Milentije Popovića. Znači, sve su to ulice koje su ove godine rađene. Kada govorimo sada o ovome, moram da priznam da smo mi ušli sa dosta optimizma, entuzijazma. To su sve ulice gde smo imali svakodnevne ili veoma česte kvarove. Problem za ljude koji tamo žive, problem za nas, svakodnevni je odlazak majstora, pa na kraju krajeva i materijalni trošak. Procedura je takva, nažalost, kažem, da za ovaj projekat je odvojeno 1 milion evra za zamenu vodovodne cevi. Međunarodni tender je bio, znači čitav ovaj proces ide preko Nemačke razvojne banke KFE, postoji određena procedura kako se bira izvođač radova i mi na to nismo mogli da utičemo. Kao izvođač radova dobili smo vodoprivredno preduzeće Ćuprija koje je dalo najbolju cenu, što je sasvim razumljivo kada su u pitanju javne nabavke. Krenulo se dobro, nažalost, već imamo više od mjesec dana zakašnjenja, znači radovi nisu završeni ni u jednoj ulici do sada. I pokazalo se na kraju da nisu dovoljno stručni, to je dobra građevinska firma, ali nema dovoljno vodoinstalatera koji mogu stručno da urade ovaj posao. Sve to je napravilo problem našim sugrađanima, znači veoma često su kopali, ostavljali blato, nezatrpane kanale, zvali su ljudi veoma često i nas, možda verovatno i ovim vašim emisijama. Ali, 37. divizija tu se zvali najviše. Da, upravo tako, znači realno postoje problemi, ali ograničeni su mogućnosti šta mi sad tu kao investitor možemo da uradimo. Ono što evidentno radimo, to je svake nedelje će imati kaznu od 1% od vrednosti radova zbog zakašnjenja, ali najviše 10%. To, nažalost, ne rešava problem i ljudi dalje tamo imaju problem. To nije satisfakcija za građana. Upravo tako. Znači, mi ćemo imati neki manji trošak, kaznit ćemo ih finansijski, ali to naravno nije rešenje, bili bi mnogo srećni da je posao već završen. Gde su ostali repovi? 37. divizija?
Pa maltene u svim ulicama glavna mreža je završena. Ostalo je takozvano prevezivanje, odnosno priključci prema domaćinstvima. Znači, tu ima još dosta posla. I ono što smo mi posle jučerašnjeg... Oni su imali rok, je li tako? Naravno, on je već istekao. Da, i kasnije mesec dana. Ono što ćemo mi preduzeti, znači, evo sada se dešava da u 37. diviziji deo te ulice nema dovoljno pritiska u mreži, ljudi zovu naravno nas, a mi pokušavamo da rešimo problem na taj način što ćemo verovatno ovih dana uključiti naše majstore da bi ubrzali taj posao. Njima ćemo odbiti od čitave vrednosti ovog posla. Voditi, da. Tako da jednostavno hoćemo da pomognemo da, evo to idu praznici, želimo da rešimo tamo ljudima problem. Znači da se ne desi da od jednog problema koji smo imali, a to su česti kvarovi, napravimo još veći problem, a to je da nemaju vodu. Kažem, nažalost, evo ovaj zakon o javnim nabavkama je takav da mi nismo mogli da dobijemo taj posao, nego je morao neko sa strane da radi, ali se pokazalo u više navrata da ti koji dođu sa strane nisu dovoljno stručni ili nemaju dovoljno odgovornosti prema... Radnici tu ili su otišli? Njihovi radnici su tu, mislim da su čak i angažovali iz Niša podizvođače, pošto smo ih poprilično pritisli, naravno, raznim dopisima, kako god smo mogli, pretnjama, ovaj, da se taj posao završi. A imali su i dobro vreme? Vreme nije bilo tako loše da se vade na vreme? Vreme je bilo dobro, apsolutno ne postoje nikakvo opravdanje za ovo zakašnjenje. Nažalost, ja sam kontaktirao i ove ostale direktore javnih preduzeća, govorimo o Jagodini, Vranju, Aleksincu, Trsteniku. I svi su, utjeho? Svi su u sličnim problemima, jedino izgleda sreće je imao Aleksinac, dobili su izvođača radova koji je bio krajnje savestan i koji je na vreme završio. Da. Znači, od šest ovih nekih opština, jedan dobar izvođač, pet loših. E, vidite, to je veliki problem. Investitor spremi sve, namuči se, spremi projekte i kad dođe izvođač onda problem ima. Evo, iba neko se žali na izvođače radova na bazenu, putevi, Užice, dobili pare od vlade Srbije, a evo, nema ih još uvek razloči se. Tako da, a narod to ne zna. Narod zna Zorana Nikolića, zna Branislava Kostića, zna vodovod, zna direkciju i onda... Adresa za kritiku ste vi. Da, čini mi se malo nepravedno u ovom trenutku. Ovaj, i mi ćemo sada, znači, pošto idu božićni praznici, govorim pre svega zbog Austrijanaca i Nemaca koji su praktično uzeli neki mini odmor, 12. januara se vraćaju i 12. januara ćemo da napravimo presek da vidimo, znači, krajnji rok, taj drugi rok je bio 31. decembar za izvođača radova da završi. Evidentno je da neće sve završiti, pogotovo ne vraćanje u prvobitno stanje, dužin je bio i da asfaltira sve te ulice. Donećemo... Njihova obaveza je i to, da je to prvobitno stanje. Naravno, znači to je znatna stavka, ovaj, zato i kažem šteta što je to neko optimalno i lepo vreme već prošlo. Za svaku odluku, da li je to situacija, da li je plaćanje, da li je potrebno je, pored naše saglasnosti kao investitora, saglasnost Nemačke razvojne banke KfW i odgovarajućeg ministarstva. A oni će biti još stroži od vas? Pa verovatno će biti stroži, ali i procedura donošenja odluke je usporena. Tako. Vidjet ćemo ovaj, znači, jedan zajednički sastanak koji ćemo sankcije nove primeniti. Šta je najgore, znači mi u ovom trenutku možemo da raskinemo ugovor s njima, ali će onda biti raspisan drugi tender za završetak rada. Pa sve čeka, to ide jako, jako sporo, pokušat ćemo da nađemo neko najbolje i najracionalnije rešenje. Gde je najkomplikovanije u 37. diviziji? Pa sve su ulice, možda zbog dužine Rogozi 37. divizije, možda je to možda malo ovako komplikovanije. Znači, u suštini nema tu mnogo komplikovanih stvari. Znači, to tamo čini mi se nisu sve završili u smislu ovih vodova ili sve? Priključni vodovi, odnosno prevezivanje. Znači, to, da. Sama tehnologija rada je bila takva da se pored postojeće mreže, da ne bi postojalo više dnevno isključenje vode, postavlja se novi sistem vodovodni i kada sve bude gotovo, kada se ispita ta glavna cev, tek onda se vrši prevezivanje i bukvalno bi trebalo u jednom ili dva dana da se sve to završi. Još da bi poštedili naše kadine. Još uvijek smo u 2014. Ja sam ovdje napisao 17 sela. Ajde malo o saradnji sa selima, kažete koje reče. Znam da je ranije sela nisu želela, sad se utrkuju da sarađuju s vodovodom. Evo, 17 sela je u našem sistemu, to funkcioniše kada govorimo o 2014. godini, znači pomenuli smo vodoprivredno preduzeće Ćuprija, 36 miliona je otprilike investicija to što oni rade, a mi smo odvojili neki 7 miliona u 2014. godini za sela. Planirali smo 3, potrošili 7. Vaše pare? Da, upravo, znači govorim isključivo o novcu vodovoda. Znači imali smo intervenciju u selu Sukovo, par stotina metara, imali smo barije čivlik, zamena azbestne mreže, imali smo izvor, selo, mislim da je negde oko 300 metara zamene vodovodne mreže. Znači,
Ja sam više puta govorio kada smo preuzimali sela, u svakom selu su potrebne velike investicije da bi ih doveli na odgovarajući nivo. To ne može da se uradi u jednoj godini, nego nekakav naš plan je da najmanje 3 ili 4 godine je potrebno konstantnog ulaganja da bi, kažem, ta sela imala kvaliteta vodosnabdevanja. Mi to radimo u svakom selu koje smo uzeli. Pomogli smo čak i onima koji nisu u sistemu, ali koji su bili spremni sami sebi da pomognu, pa smo mi pomogli. Selo Osmakovo je praktično dobilo potpuno novi vod poprilično velike dužine, gde je vodovod uradio zemljane radove, a meštani su skupili novac i kupili cevi. Tako da evo, to su na neki način bilo u 2014. godini ulaganja kada su u pitanju sela. Naravno, neke manje stvari tipa kupovina pumpi, hlorinatori, doziranje, svega toga, to ovde i ne pominjem, to je naš svakodnevni posao, ali to je posao koji mora da se odradi da bi dobili održavanje. Održavanje seoskog vodovoda. Znači, teže održavati seoske vodovode nego gradski, jer kažem, do poprilično je to sve propalo i mora da se ulazi. Kako napreduje tu naplata u selima? Naplata u selima otprilike... Što se tiče takvih usluga i svega toga? Da, pa otprilike držimo neki nivo kao i u gradu, znači... Nije problem. Ne postoji ako nije problem, ne morate u detalje. Ne idem u detalje i ne analiziram svako selo posebno, ali generalno, evidentno nije. Je znači, da ćemo ove godine imati negdje... Znam da se to li žali na naplatu kad je u pitanju džubrarina. Da, to sam čuo na nekim našim kolegijumima, znači toliko vode ne postoji, onako kako i u gradu, tako i u selima, to je otprilike možda za procena 2 razlika. Sve Nikoliću, ajmo na 2015. Čeka vas još ozbiljniji, da ako kažem, KFS-a, još mnogo više para, pa izvolite, pričamo o tome. Pa, taj naš program KFS-a... Ja toga da vas pitam, kojim ste cifrom u finansijski plan ušli za 2015. u odnosu na ova 204 u 2014. 220 miliona prihodi, 217.500 rashodi, znači negde oko 2,5 miliona se planira prihod u 2015. godini. Koliko dobro vi imate iskustva sa tim budžetima, vašim internim mikrobudžetima, ali koliko je teško u ovom vremenu praviti te budžete? Pa teško je, mi smo malo promašili što se tiče plana 2014. Razlog velike padavine, manja potrošnja vode kod stanovništva, i sve se to odrazilo u nekih 10 miliona. I ste ubrali više nego što se... Upravo tako. Da. Znači, u Pirotu postoji, čini mi se, direktna povezanost između vremenskih prilika i potrošnja vode. Imali smo prethodnih godina sušne godine, pa vjerojatno svi zalivaju bašte ili već ne znam zašto koriste, pa je potrošnja veća. Ove godine to je prilično malo, umjesto 2,5 miliona kubnih metara koliko otprilike godišnje mi plasiramo, to je bilo za nekih možda 200.000 kubnih metara manje. Da. Dobro, ajmo KFE. KFE, naša priča teška 3 miliona evra, 900.000 evra je donacija, imamo na raspolaganju, znači, da to potrošimo. Mi smo tek krenuli sa rekonstrukcijom ovih ulica i uradili prvi deo. Ono što je realno da se uradi u 2015. godini, to je novih 7, 8 ili 10 ulica, već vidjet ćemo koliko će biti. Krenut ćemo, prva ulica koja se radi je svakako Cerska ulica, koja ima mnogo, mnogo problema i gde su kvarovi bukvalno svakodnevni. Cerska, Hadžinešina, Beogradska, Jastrebačka, Niška, sve su to ulice Kragujevačkog oktobra, ulice koje će se raditi, znači dužina glavne cevi bi trebalo da bude negde oko 2.500 metara, a vrednost čitavog tog posla, bar kako sada procenjujemo, a tender još nije završen, negde oko 25 miliona dinara. Znači, već smo napomenuli... Koliko beše kilometraža u ovoj godini za mene cevi? 3500 metara 3000... glavnih cevi. Da. A uvek ide još otprilike toliko raznih prikrašnih voda. A koliko je kilometraža sad za 2015? 2500 metara. Dobro, nastavite. To je neki naš plan, kao što vidite, tih nekih 6 ili 7 km vodovodne mreže će biti zamijenjeno, to onim ulicama gde imamo najčešće kvarove. Očekujemo da se smanje gubici u mreži, na taj način će valjda i naše pumpe raditi manje, imaćemo određenu uštedu i kažem, nadam se da smo za narednih 10-20 godina rešili problem. Koja je kilometraža ukupna vodovodnih cevi u gradu? Kao što ste mi rekli, za kanalizaciju 100 i nešto, koliko je ovde? Imate tu evidenciju? 120 km je dužina vodovodne mreže u gradu. Boga mi. Dobro, sad mi recite ovako, kad naravno čekate tender, pa sva ta procedura, žalbe, molbe i tako dalje, kada bi trebalo da krenu ti radovi da znaju da očekuju ljudi po ulicama? Ono što je plan, negde juna meseca bi trebalo da se krene najkasnije s radovima.
Znači, tenderska procedura, pa mjesec dana čekanja. Ovaj postupak, kažem, opet vodi konsultantska, austrijska konsultantska firma Setek. Ne možemo direktno da utičemo na sve ovo, ali kako su nam dostavili taj neki operativni plan, realno očekivati da se najkasnije juna mjeseca krene s radovima. Dobro, to je što se tiče tog dela, rekao ste iznos je, ajmo korak po 25 miliona dinara je znači neki predviđeni trošak za ove ulice o kojima govorimo u 2015. godini. To je taj projekat, sljedeći projekat iz KFE-a. Sljedeći projekat, koji je najveći po vrednosti, 1 300 000 eura, rekonstrukcija crpne stanice Berlovac. Građevinski fakultet iz Niša radi projekat, što se tiče tehničke strane, on je praktično završen. Zapelo je oko raznoraznih dozvola, pre svega republičkih. Znači, katastar, preparcializacija, a mnogi pojmovi koji vjerojatno ne znače mnogo našim i vašim slušalcima, ali sve to je nešto što jednostavno sprečava da možemo da završimo posao. Mi smo bili primorani da čak i kancelariju KFE-a u Beogradu zamolimo za pomoć i da se ona obrati našim ministarstvima i da pokušamo da dobijemo dozvole za rešenje ovog problema. Slušao sam ministarku Zoranu Mihajlović sad na naledu, koja je obećala da će sve te procedure da se skrate. Poseban akcenat je bio na građevinsku dozvolu, pa se pohvalila da je sad data prva za 5 dana. Evo da se prekrstim, daj Bože bude tako. Tako da ta giljotina propisa, kako je zovu, nadam se da će biti na neki način konačno rešena i da na ovakav način nećete razmišljati kad govorite o tome. Ja se nadam, to je bitno ako mi ovdje u Srbiji i mi kao javno preduzeće imamo problema da dođemo do nekih dozvola. Šta onda ostaje za strane investitore ako je toliko priželjkujemo? Znači, to jednostavno mora nekako da se reši. Ako je ovako kako kažete, ja bih volio da to što pre rešimo. Znači, daj Bože. U ovom trenutku to je najveći problem. Očekujemo, znači, da taj problem rešimo, da se tokom 2015. godine raspiše tender, a krajem ove ili verovatno sljedeće godine da vidimo tamo radove, znači radi se o kompletnoj zameni. Ono to recite, šta je suština projekta? Znači, čitav ovaj projekat koji je bar po nekom preračunu vredi 1 300 000 evra je da sprečimo da ono zamućenje vode koje se dešava na Krupcu kada su velike padavine, da onda Tijabara ima ispravnu vodu, znači praktično fabrika vode. Ona porazumeva nove filtre, novi rezervoar za ispiranje svih tih filtra, nove pumpe, automatika kompletna, znači sve ono što je u ovom trenutku najsavremenije i najbolje biće tamo ugrađeno. Sve sto kapitalne investicije koje na neki način i prave kompletan utisak o gradu kada se govori, kad investitori žele da dođu, oni se raspituju za sve, tako da pitaju za to, pitaju i za najsitnije stvari. Ali ovo što sad o čemu vi govorite, to je nešto što je jako bitno. To je drugi projekat. Treći koji mi se posebno dopada, to je taj monitoring. Da, nešto što ovako možda nije toliko materijalno ulaganje, ali što se tiče upravljanja i rukovođenja jednim savremenim sistemom vodovoda je neophodno. Naravno, svi veći i bolji vodovodi, čini mi se, to već imaju, mi tu možda malo kasnimo. Znači, želimo da u svakom delu našeg grada znamo kakav je protok, kakav je pritisak, ne samo zato što smo znatiženi, nego ćemo na osnovu toga znati da li negdje imamo kvar, koji su propusti, pa ćemo brzo da pošaljemo ekipe da otklone kvar. Kao mali Houston, čovjek sedi i pred sobom ima kompletnu sliku. Upravo tako, u svakom delu grada sve to može da prati. Ono što je još značajnije, već smo pomenuli 17 sela, znači sada nemamo pravi informacije šta se tamo dešava, osim ako ne ode naš majstor. Sve to iziskuje materijalne troškove, nekad ne dobijemo pravovremene informacije, pa se desi da strada pumpa zato što neka zaštita nije bila dobra. Sada ćemo imati mogućnost ne samo monitoringa i praćenja, nego praktično i upravljanja iz jednog centra, što je veoma bitno. Ja se nadam da taj čitav posao možemo da završimo u 2015. godini. E, to je taj treći projekat. U kojoj ste fazi kad je on u pitanju? Kad bi se tenderi raspisivali? Kad bi se to radilo? Jeste vi odvojili već u vodovodu prostoriju gde će to biti? Da. To je najlakši deo. Da, vjerojatno to će biti crpna stanica, znači upravljat će se iz jednog centra, tamo gde ljudi budu danonoćno, znači 24 časa dežurstvo. U kojoj fazi? Pa projekat je već bio gotov, mi nismo zadovoljni bili tim projektom i vratili smo ga nazad. Da, taj projekat je predviđao samo monitoring i nadzor, ali ne i upravljanje. Znači, hoćemo da čitavu priču uvežemo, ako već radimo Berilovac, ako već radimo mnoge druge stvari, hoćemo da iz jednog centra možemo i da upravljamo, tako da je projekat na doradi. Da, i kada očekujete da ga imamo, da bude sve to gotovo, teško je to prognozirati u Srbiji, ali u 2015. šta će se raditi?
Ja u 2015. godini očekujem da projekat bude gotov i da makar, ne makar, nego veći deo tog posla bude urađen. Znači tu se pre svega radi o... Proračunati tender i da prođe. Da, upravo tako. Znači tu se pre svega radi ne toliko o nekom fizičkom radu na terenu, nego o nabavci kvalitetne opreme i ugradnje te opreme. Montaža opreme. Upravo tako. Pitanje je samo trenutka kada naručite kod nekog opremu, koliko njemu potrebno tu opremu isporučiti. Da. Gospodine Nikolić, bio sam sa vama i predsjednikom opštine Vladanom Vasićem na onom potpisivanju. Pirot se plasirao među nekoliko gradova koji su, da tako kažem, stekli pravo na nadu da će dobiti fabriku za prečišćavanje vode. Ne znam da li ste gledali, mada vi sigurno znate, juče prekjuče na televiziji Leskovac upravo to radi, meštani okolo se žale i tako dalje. To je nešto što je jako bitno. To je pogled u neku sigurnu budućnost. Ja bih se vratio za trenutak malo unazad. Znači, pre 10 godina, kada sam pravio neki svoj prvi godišnji plan i stavio cifru od 30 miliona, uplašio sam se ja kako ćemo to da uradimo. Sada smo ovaj u vašoj emisiji govorili o 3 miliona evra i čini mi se da to ide dosta lako. A vaše pitanje se odnosi na investiciju koja je vredna 10 miliona evra. Čini mi se da svi mi polako rastemo, napredujemo. Vladan Vasić je nedavno, izvinite, kada je govorio o tome prekogranična saradnja i kako ćemo, govorio da ćemo mi nastaviti da sada radimo skupe projekte, odnosno projekte koji će, da tako kažem, vrednostno biti dosta jaki i na taj način još više unaprediti. Ovo kad kažete 10 miliona, ja vas potpuno razumijem, ranije ste govorili da li možemo 30 miliona dinara da obezbedimo, a ovo je jedan ogroman skok. Zato govorim, sada govorimo o investicijama 3 miliona, 10 miliona, što bi sve ukupno bilo 13, 14, 15 miliona evra u nekom kratkom vremenskom periodu ulaganja. To je ogroman novac, kažem, koji bi trebalo da doprinese jednom dobrom sistemu i pouzdanom snabdevanju vode, ali i odvođenju otpadnih voda i naravno ekologije u pitanju očuvanju životne sredine. Idemo postepeno. Vi ste potpisali ono i to je bio neki prvi korak. Znači, ono što je vodovod mogao da uradi, to je bila grčevita borba da u konkurenciji od 15 tih nekih opština uđemo u tih 6, odnosno 7, sada su 7. Dve posete smo imali KFE-a, jedna finansijska, jedna tehnička, poprilično su temeljni kada oni to rade. Oni nešto iz ljubavi ne rade. Naravno. Posetili lokalnu samoupravu, hteli da čuju njihovo mišljenje i na kraju čini mi se smo dobili sasvim dobre ocene i kvalifikovali se i ušli u tu grupu od tih 7 nekih kandidata koji bi trebalo da dobiju sredstva za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ovih dana me sreću po gradu pa me pitaju šta je bilo s tim, čuli smo, ali se ništa ne dešava. Na potezu je država Srbija koja mora s Nemačkom da potpiše međudržavni sporazum. Znači, koliko ja znam i informacije koje sam dobio od predstavnika KFE-a, država Nemačka daje 95% donacije, a svega 5% učešća. 95% donacije. Ovo je njihov stav prema državi Srbiji. Najčešće naša ministarstva koje dobiju da vode ovaj posao, nama će dati vjerojatno nešto lošije uslove. Koliko znam, to će biti možda onda 80% donacije, 20% učešća. Ne znam zašto je to tako. Verovatno ima neki razlog, ali to su još uvijek fantastično dobri uslovi. I vi ste već pomenuli, tu je u pitanju Leskovac, Vranje i Užice, mislim da u ovom trenutku su... A tamo su veliko radi Leskovac. Da, oni su već par koraka iz svih ostalih. Ne, fabriku vode jesam, ali postrojenje za prečišćavanje još uvijek nisam. Znači, Užice, Leskovac i Vranje su u ovom trenutku ispred drugih, ali se nadam da ćemo uskoro i mi biti u situaciji da možemo da ih stignemo. Naravno, nekad izgubljeno vreme ne mora da znači da je trajno izgubljeno. Dakle, 10 miliona, 80%, 20 bi trebalo da mi... Znači, ja sada govorim o nekim projekcijama, ali sam već rekao, ono što su nam rekli, 95% je donacija prema državi Srbije. Dobro, oni će da uzmu 15, mi ćemo 20% da otplaćujemo u vidu nekog kredita ili... Da, upravo tako, ili možda će nam priznati zemljište kao učešće, što bi bilo jako dobro, pošto već na tome radimo s lokalnom samoupravom, znači da se to obezbedi. Znači, u ovom trenutku očekujemo da se pre svega krene sa studijom izvodljivosti, to će naravno za nas biti... Vi ste govorili da će biti tamo negde u industrijskoj četvrti. Da, upravo tako, već imamo dve lokacije, čak alternativno. Pa ja ne bih ovdje licitirao, znači... Okay. Dobro, to znači da bi 2015. trebalo da malo pobliže o tome znamo sudbinu. Upravo tako, znači prvi korak je izrada studije izvodljivosti. Posle toga će mnoge stvari biti jasnije, znači za sada postoji dobra volja lokalne samouprave, vodovoda,
pa eto i sredstva neka čini mi se da stoje na raspolaganju i stvarno bi bilo ovako, moram da kažem, glupo da ne iskoristimo jednu šansu koja se pruža. Pomenuli ste fabriku vode. Šta, kako je tu situacija? Šta mi tu možemo, s obzirom da imamo velike količine kvalitetne vode? Ja sam pomenuo na Brevilicu fabriku vode, znači nešto što će ići prema potrošačima. To jeste da. Fabrika, ali se vrši kompletno novo filtriranje, dorada vode i u nekim ekstremnim situacijama kao što je zamućenje, ta fabrika vode će dati i dalje. To je Berilovac bio? To je Berilovac. Da. Fabriku vode pominjemo već čitav niz godina i to je uglavnom bila priča za Dagbanjicu. Nažalost, nismo imali ozbiljnog... Imamo pitanje o tome, da, pa zbog toga. Da. Ozbiljnog investitora, dosta je ovde nekih potencijalnih defilovalo, prolazilo, gledalo, da li čitava ova kriza ekonomska ili već ne znam šta je uticalo, jednostavno, znači tu se još uvek ništa ne dešava. Bilo je više flaširanje voda, pa da mi kao količine, pa da to kao naša voda pirotska prodajemo, kao što su ove vode kojih ima. To ili... Da, znači, ja sam pre svega želio da ovo sve bude transparentno i na skupštini, jedna od skupština naše lokalne samouprave, usvojena je strategija i usvojen čak i dokument i maltene ugovor kako bi izgledao ukoliko se pojavi investitor. Ideja je bila, znači, da od svakog litra natočene vode, ako to neko uzme kao investitor, mora da uplati određenu sumu novca lokalne samouprave. Da li da nađemo investitor? Teško je u ovom trenutku izgleda naći investitora. Ja ne volim, kažem, da često licitiram i sada ima i zainteresovanih i verovatno će posle nove godine neki ljudi ovde doći da to sve pogledaju. Ali bez nekih konkretnih dogovora mislim da je sad suviše rano da to ne govorim. Vi ste veoma racionalni i vidim da se tu na neki način, kako je to u žargonu se kaže, ne primate mnogo na tu priču dok to ne bude potpuno realno. Upravo tako, znači mi smo pomenuli ovo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, ali imamo nešto konkretno, imamo papir koji smo svi zajedno potpisali s predsednicima KFE-a. To je nešto što je konkretno. Bez toga samo nagovešta ili neka prazna priča, mislim da to ne treba previše plasirati, sve je nađe neku fazu završenu. E sad o izvorištima Pirot. Ja sam nekada čitao neke analize da Pirot kao leži na vodi i tako dalje, da imamo dovoljno vode, mnogo vode. Mi imamo izvorišta koja daju toliko i toliko. Treba gledati u budućnost, Pirot će se širiti, kakve su trenutne mogućnosti i šta ja znam da ste vi dovodili neke profesori iz Niša da vide tu kod Sarlaka šta se može. Dakle, kakva je izdašnost naših izvorišta, koliko je to, za koliko stanovnika dovoljno, u sekundi toliko i toliko i kakve su razmišljanja u tom smislu, širit ćemo se, ne da pravimo uske cevi, već široke. Kada govorimo o našim poslovima, pokušavamo da uvek razmišljamo unapred 5, 10 ili 20 godina. Da. Kao što je neko 61. godine, već sam rekao, umeo da napravi vodovod ili kanalizaciju, pa sad svi uživamo u blagodati toga, znači neke od tih cevi su još u funkciji. Glavno izvorište s kojeg se Pirot snabljava je Krupac. On daje koliko? On daje 200 litara minimum, može da da čak i do 1000 litara. Koliko Pirot dnevno troši? To se čak gleda na zapadu i koliko tražite vodu, toliko je vaš odnos prema zdravlju, prema telu, prema životu. Znači, potrošnja vode je neki kriterijum na kulturu življenja. U Srbiji nije tako da se voda troši na pranje automobila, na navodnjavanje i na mnoge druge stvari. Tako da taj kriterijum ne možemo da primenimo napravo. I to ova pijaća voda. Da. Znači, izvorište Krupac ima kapacitet u minimumu 200 litara, imamo Kavak koji ima 100 litara. Krupac može da napije Pirot ili ne može? Pa u nekim normalnim hidrometeorološkim uslovima može. Znači, kada ste pitali koliko trošimo, pa otprilike 200-210 litara troši Pirot u sekundi. Praktično, samo Krupac bi možda mogao da pokrije tako nešto. Izdašnost Kavaka je nekdo oko 100 litara, mi ne koristimo potpuno njegov kapacitet, najčešće je to nekdo oko 40 litara u ovom trenutku, znači tu ima još dosta rezerve. Imamo Gradište kao rezervno snabdevanje, znači vodom opet od nekih 100 litara. To čuvate ili? To čuvamo uglavnom toko godine, samo tokom letnjih meseci upuštamo Gradište u sistem, znači sada je taj sistem zatvoren jer nema potrebe, ima dovoljno vode i kada iz svega ovoga izvučemo priču i vidimo koliko je potrošnja, vidimo da vode za Pirot ima dovoljno, da ima i rezerve i upravo zato se i dešavalo da i u tim najsušnijim godinama nismo imali problema sa vodosnabdevanjem.
Ali kada poželite da povećate kapacitet, treba će vam najmanje 2 godine, znači od trenutka kada to poželite da dovedete neko izvorište prinamenje. Upravo zato moramo da razmišljamo o nekoj budućnosti. Svi se mi nadamo, očigledno je da natalitet neće porasti i da to nešto nećemo bitnije promeniti kada je potrošnja vode u pitanju, ali očekujemo da će se možda opet pojaviti neki investitori, da će neke firme oživeti ili se stvoriti neke nove, znači očekujemo pre svega potrošnju kada je u pitanju industrija. Tehničko. Dovoljno je da se pojavi samo jedan veliki potrošač, pa da možda imate problem i da kažete pa mi možda ne možemo. Daj Bože se on pojavi. Da, ali upravo zato moramo da stvorimo sve preduslove i da kada neko na dođe. Na koju stranu ciljate? U ovom trenutku, kao što vidite, ima dosta rezerve od 100 ili 200 litara, čak u sekundi imamo neke rezerve vode. Ono što je nama bilo nešto kao jako interesantno, to je područje Saraha. Nešto što je s ekonomske strane jako isplativo, ima svega možda 100 metara do našeg rezervara. Postavite pumpe, imate veoma male troškove i tamo smo pronašli 30 litara. Na kojoj dubini? Dubina je negde oko 30 metara. Ono što je nas brinulo, to je izrada tunela i autoputa. U ovom trenutku je li se omelo to? To ne znamo, znači jednostavno smo to zapečatili i čekamo da se završi svi radovi, onda ćemo izvršiti novo testiranje i možda ćemo raditi još neku novu bušotinu, bili bi zadovoljni sa nekih 50 litara u sekundi. To bi bila opet neka zlatna rezerva, pa eto da kažemo za neke najteže dane kada će biti baš suša. Nije bilo nijedna od ovih velikih emisija, kako ih ja zovem, a da vas nisam sa žaljenjem kao Piroćanac pitao kad stanem na Golemi most i vidim da hidroelektrana Pirot radi, mene srce boli da onako kvalitetna voda odlazi ka Nišu. Šta tu može da se uradi? Šta može da se uradi? Pa mi već radimo da stvorimo preduslove čak i za to. Malo nas je pokolebalo sve ono što se dešavalo u Užicu i u još nekim gradovima. Strategija vodosnabdevanja u Srbiji, bar je tako. Ali ovo je čista, kvalitetna voda. To je. Da, znači, ali vodoprivredno preuzeće, odnosno ministarstvo zaduženo za to, jedna strategija dugogodišnja je bila da su jezera najsigurnije, bar što se tiče količine zalihe vode za Srbiju. Pa su napravljena jezera u Leskovcu, Vranju, Užicu, Kragujevcu, Aleksincu, i svi ti gradovi ili okoline se snabdevaju vodom iz jezera. Nažalost, nismo poštovali ekološke standarde, pa se to pokazalo kao katastrofa u Užicu. Znam pouzdano da ima problema u Aleksincu. Te probleme za sada nemaju Leskovac i Vranje zato što su to nove akumulacije, pa još uvijek nema zagađenja i nema vikendica oko jezera, ali ukoliko to ne budu poštovali, sigurno će ih biti. Kažem, to nas je malo pokolebalo, ali da biste koristili vodu sa jezera morate da imate fabriku vode, odnosno već smo pomenuli Berilovac. To što radimo, radimo da bi sprečili zamućenje, ali se time stvari preduslov da možemo da koristimo vodu iz jezera, jer ćemo imati praktično. Može se usmeri? Naravno da može i o tome se uveliko razmišlja, znači to je nešto što je opet dugoročnije razmišljanje, onda bi svakako imali vodu za bilo kakvo dešavanje. Ja sam laik, ali kažu ljudi čim ima pastrnke, to znači da je voda dobra. Da, naše jezero je još uvijek očuvano, sačuvano, kvalitetna je voda i ja se nadam da će tako ostati. Ali bi mogli da trgujemo, prodajemo Nišu vodu, recimo, ako bi na takav način mogli? Ne, bukvalno. Palo mi na pamet sad. Ne, bukvalno, jer praktično i voda, i vazduh, i zemljište nije vlasništvo lokalne samouprave, nego države Srbije, pa se te odluke donose na nekom drugom. Dobro, oni bi neku naknadu proćali. Pa verovatno, znači ono što smo mi mogli da uradimo kada se svojevremeno u okviru ministarstva radio elaborat o vodosnabdevanju čitavog regiona, mi smo na neki način iskazali još pre 6 ili 7 godina želju da smo zainteresovani za to jezero, jedino sa željom da ako to bude i drugima interesantno da možemo mi da kontrolišemo i spravamo čitavu Braču. 17 sela, hoćemo li se širiti dalje i u okviru toga da budemo aktorni, pomenite taj ponor? Pa po redosledu i po logici ponor bi trebalo da bude sledeće selo koje će biti u našem sistemu. Sada s njima imamo samo ugovor o tehničkoj pomoći, ali ne i o preuzimanju. Vozite im vodu, da. Znači, svakog dana, već nekoliko godina, dve cisterne odlaze u selo Ponor. Bez naknade. Oni su u zadnje godinu dana počeli, odnosno uveli smo sistem plaćanja vode, znači ne mesne zajednice, nego pojedinci, znači, kažem, suština tog tehničkog dogovora je bila da se ugrade vodomeri, da pripremimo čitavu situaciju koja će uslediti tamo do proleća. Znači, ugradnja vodomera, kontrola sistema, šahte, već neki predkoraci su napravljeni i za selo Ponor.
U ovom trenutku situacija u Ponoru je poprilično ublažena zahvaljujući dobroj hidrološkoj meteorološkoj situaciji. Znači oni imaju svoju kaptažu koja je praktično bila presušila, sada se pojačalo. Međutim, imali su jedan veliki problem zajedničkim snagama, pre svega i angažovanje meštana. Jedno 100 metara cevovoda smo zamenili i sada se poboljšao dotok u njihov rezervoar. Tako da sada ne vozimo više svaki dan, bit će to povremeno kada pozovu i kada kažu da nemaju dovoljno vode i to će vjerojatno biti neko rješenje do proleća kada očekujemo da će biti završeni radovi na cevovodu od suvodu. Bane Kostić kaže da su vodolci sad tu pravi problem. Ne daju da prođe kroz njihovo. Radi se o pojedincima, znači da ne govorimo o celom selu, o mesnoj zajednici, ali to jesu imovinski problemi, a bez toga ne može da se dobije građevinska dozvola i sve to je omelo, vjerojatno bi već najveći deo posla bio završen da nije tih problema. Sve Nikoliću, ja moram da budem iskren, imam problem s vama kad razgovaram. Imam problem zbog toga što mi naviru, nadiru pitanja kroz, kada razgovaramo, tako da mi sad vremena malo da vas pitam sve ono što radite, s obzirom na to da dosta toga radite. Stigli smo uslovno do nekog kraja, neću da kvarim atmosferu pred novu godinu, da vas pitam o dugovanjima, koliko vam dugujemo, ili vam to na prvi bore na čelu ili ne? Ja uvek sam u dilemi kako da odgovorim na ovo pitanje. Znači, prošle godine smo imali procenat naplata od 94,6%. Ove godine će to biti negde oko 91%, nešto slabije nego što je bilo. Pre svega, zahvaljujući... U odnosu na druge gradove odmah... U odnosu na druge, pa neuporedivo, oni su srećni ako imaju 70% naplate, prezadovoljni su, a mi se borimo za neki procente da to uvijek bude preko 90%. I ako tako posmatramo, stvarno jedan odnos potrošača prema vodu bude fantastičan, znači tu ne postoji neki veliki problem. Šta je problem? Sve ono što nije 100%, to znači da svaki godin uvećavate dug. Posle 3, 4, 5 ili 6 godina nakupi se neka velika suma koja jeste ponekad možda deluje zastrašujuća, ali nije odraz lošeg odnosa i neplaćanja, jer ovi procenti godišnji govore nešto sasvim suprotno. Znači, nama je od životne važnosti dobar procenat naplate, jer kao što sam rekao, od toga živimo, od tog novca investiramo u mrežu i bez toga jednostavno nema funkcionisanja vodovoda. Ja se nadam, mi ćemo se truditi da opravdamo, kažem to, neko njihovo poverenje, a jeste poverenje ako dođu i redovno plate vodu. Ja bih na kraju samo još nešto što me niste pitali, a što bih ja hteo da spomenem. Spomenuli smo vodoprivredno preduzeće Ćuprije koje je dobilo posao, koji na neki način ruši i imidž vodovoda time što ljude ostavlja bez vodu. Imali smo nekoliko takvih loših situacija. Dobro je što se gradi autoput, ali preduzeće Aktor je tri puta kidalo naš cev prema Gnjilanu, pa je deo Gnjilana ostajao jedan dan bez vode. Pitao bih vas, ali nisam znao za to. Znači, to su sad problemi. Imali smo, postavljamo semafore u ulici Lava Tolstoja, pa podizvođač iz Niša ne zna da uradi posao, pa ostavi naše građane, tamo ima dosta zgrada, čitav dan i deo noći ostavi bez vode, pa naši majstori dođu noći, ali nisu imali ni delove za tako nešto da to popravi. Možda se ponekad to nezadovoljstvo usmeri prema vodovode, ali ovim situacijama stvarno nismo bili krivi, odnosno pokušali smo samo da rešimo problem što brže. Ovo je možda tema za nas da razmislimo kako da poštujemo zakon o javnim nabavkama, ali da ipak naše javne preduzeće budu izvođači radova kada je u pitanju naša infrastruktura, jer smo mi pre svega zainteresovani da to funkcioniše i kao što sam rekao, želimo da naši građani budu zadovoljni, a ne nezadovoljni i ogorčeni. Gospodine Nikoliću, vi ćete sad u 10 imati nastup pred vešnicima, kad postavljam mnogo kraće od ovoga što ste sada rekli, imate šta da im kažete, imali ste šta da kažete našim slušalcima. Sutra takođe kada odbornici budu slušali vašu analizu programa, efikasnosti rada i tako dalje. Ja vam se zahvaljujem za ovaj razgovor. Želim vama i vašem timu koji je brojan, 102 saradnika imate, da tako kažem, svim vašim korisnicima, našim Piroćancima takođe da i dalje biju najbolju vodu na svetu. Mnogo vam hvala za dobru saradnju u ovoj godini. Očekujemo da tako i nastavimo dalje. Okružavam ruku, kamere postoji. Sve najbolje vam želim i hvala za saradnju u 2014. Hvala i vama. Ja svima vama, vašim slušalcima, vama lično, pa i nama koji smo u vodovodu, želim da pre svega preživimo i ovu verovatno tešku 2015. Dobro zdravlje. Godinu. Pa dobro zdravlje ne ide bez ostalih stvari, bez plata, bez mnogo toga, ali zato kažem, ajde, bit ćemo da nekako svi preživimo, opstanemo, pa valjda će doći neka lepša vremena. Hvala vam lepo. Hvala i vama.